Tu ono, rokete, ono i bok. To lazi. Ali, Tino. Ali, šta smo... Stane dole Lili, jebate. Neeee! Kako smo ovo izjebali se? Pa izjebali se i on. A gore niko ništa. Da, se osvrniti samo na mid i to je to. Ja moram farmat ove stakove i... I hajdem ono dole, de facto. Treba se mi spušiti od ovo. Mislim da te vidim, slepijem. Da, on je užao da dok se traje, on je poizan da može vidjeti. Shit! Pošto će i napraniti ovo. Joj, šta uradi to, crnjane? Ti na ovdje kupi da nije. Ej, bro. Aj, sam počisto. Aj, jeba. Skopa. Opa! Delenicu. A, zarobimo. Matej, kad ćeš da me učiš malo Hearthstone? Ajde, ajde vas troje. Dođete se pomoći s ovim kampom, sad će dole biti... Temple, svi će tiš dole, kamp će pušit. Napravimo snimak, klip. Učimo retardirano u Brodsku da igra Hearthstone. Pa. Igram ja solid. Ubite Lunaru ako možete. Ne, igrao sam ja Hearthstone, nisam kompletan noob. Ali ti nam ne solo. Da, ne, čisto da ja sam. E, daj, ajde vas dvojica s Hearthstone-om odjebite. Kako to? Kako to? Idemo dole. U formi stonu se uzmemo sad ovo dok smo to... Mjeli su lijevo desno. Odite slipi pomoć. Uzeli smo bossa. Pazi što je stonu stide. Njih je dvoje gore, tako da ako god da dođe dole moramo ih ubiti. Je baš si došao, Arpane. Evo ga. Jojojojojoj! Aha, jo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 j